Nikome ne želim da mu se desi tako nešto da bi video kako je. Ja sam to doživeo i znam kako je. To pamtim kao da juče bilo 263 Šiptara je bilo i nas 9 Srba. Vas zatvore u samicu i vi ne znate koliko ste samici. Ovdje sam lepo uhapio sam 2 Šiptara uveć u sobu. Zabarikadirao sobu, nema više ulaska nikome. I ja sam njih lepo bio od 5 popodne do 8 ujutru. To je trajalo toliko koliko je trajalo, dok ja lepo nisam uzeo šipku u ruku i polupo celo krilo. Ja sam Radoslav Ivanović, zvani Rakac. Rodom sam iz Gornjeg Milanovca. Imam 67 godina. Jula 83. godine Radoslav Ivanović Rakac ubio je svoju prvu ženu i taštu, zbog čega je osuđen na tada maksimalnih 20 godina robije. Jedina stroža kazna tada je bila smrtna. U zatvoru 1997. godine napao ga je jedan Albanac i Rakac ga je, kako tvrdi, ubio u samoodbrani. To znači da je Rakac odležao 27 godina. On kaže protivzakonito, država kaže drugačije. Ja sam izdržao 27 godina i 3 mjeseca bez prekida na izdržavanju kazne zbog krivičnog dela ubistva. S tim što sam tokom izdržavanja kazne imao isto krivično delo u Nišu, gde sam dobio 7 godina i 3 mjeseca, ali s obzirom da je onda u to vreme maksimalna vremenska kazna bila 20 godina, ja sam bio jedini čovjek u državi kome kaznu nisu hteli da spoje, pa sam morao u kontinuitetu da izdržavam i jedno i drugo. Svako treba da odgovara za delo koje je učinio. Ljudski život je najvrednije dobro koje brani krivični zakonik. Ali osuđivati nekoga na kazne zatvora, na primjer najteže doživotni zatvor, zaista treba da bude urađeno na dokazima koji neće biti dovedeni u sumnju. Nisu vjerovatno hteli da mi spoje kaznu što sam ja ja. Sad je u to vreme vladala ta fama i ovo ono, kad čuju za Rakca kao da su čuli za đavola. Međutim, oni što to nisu uradili, to oni najbolje znaju. Ja sam imao postupak i u Strasburu što se toga tiče i mene su iz Strasbura ljudi normalno odgovorili da ne može da pokrenu postupak protiv države koja faktički ne postoji. Da su oni to mogli da urade, ja bi taj postupak dobio. Međutim, kada dođu delegacije koje obilaze Helsinki odbor, šta ja znam ovo ono, niko od njih nije rekao da ja izdržavam kaznu od 27 godina i 3 mjeseca. Nego kažu ne, on izdržava kaznu od 20 godina. A ja sam 20 godina prešao i izdržavam kaznu od 27 godina. Ili gledaju da me sklone na stranu, da me sakriju, da ne bi ja stao pred njih, da ne bi pitao to što pitam. Znači, protiv zakona, protiv svega, protiv ono. Vremenska maksimalna kazna u to vreme je u Srbiji bila 20 godina. Veća kazna vremenska nije postojala. Sad kaže, navodno stoji obrazloženje, kako su oni to rekli, da se spajanjem kazni ne može postići svrha kažnjavanja. Svim te molim vas, to je zakon lepo regulisan. U to vreme na snazi bila smrtna kazna. Sa kim ne može da se postigne svrha kažnjavanja sa maksimalnom kaznom koja je u zemlji predviđena? Zakon je to predvidio, izreknete mu smrtnu kaznu za ovo doviđenje. Pošto ja nisam imao delo kao delo za koje možda se izrekne smrtna kazna. Mene su bili dužni da spoje kaznu na jedinstvenu kaznu 20 godina.
Što oni to nisu uradili, kako nisu uradili, sad opet kažem, to je druga priča. Zaista po zatvorima važio je princip jačeg. Onaj ko je jači, on je izazivao, on je doživljavao sve pohvale, poštovanje. Čak su i zatvorski čuvari su znali tu hijerarhiju i oni su to poštovali. Naravno, najmoćniji je bio onaj koji ima novac. Novac je tamo bio mnogo bitan, novac je bitan i dan danas. Ko ima novac, on može time da kupi naklonost zatvorskih čuvara, on može da obezbedi sebi privilegije, pa čak kako i današnjim uslovima, u to moderno doba, po zahtjevima i standardima Evropske unije, da imaju i kompjutere i televizore, da čak mogu i neku vrstu štampe da gledaju. Ljudi koji odgovaraju za neko relativno lakše krivično delo, ako bude osuđen na godinu, dve dana zatvora, ostaće bez posla, ostaće bez porodice, milion problema životnih, njemu se ruši ceo život. Njemu je to, imao sam situacije kada se lomi koplje da će biti uslovna osuda ili par meseci zatvora, ali tom čovjeku je to veći problem nego nekom čovjeku gde se lomi koplje da će biti 10, 20 ili 40 godina zatvora. Tako da svaki čovjek svoj problem doživljava kao najteži, ja svakom od njih na taj način i pristupam. Za mene emotivno najteže je bilo kada sam branio kuma koji je bio optužen za ubistvo, za koje sam apsolutno bio siguran 1000% da nije izvršio, ali je bio optužen za u tom trenutku najteže krivično delo. Počelo je i optuženje je bilo teško ubistvo na samom početku. Srećom ni dana nije bio u pritvoru i tako dalje. 10 godina je trajalo suđenje, na kraju smo dobili oslobađajuću presudu, ali 10 godina sam živeo sa tim opterećenjem jer sam pristao da ga branim. Osećam dozu odgovornosti, stalno strahujem, gotovo sam siguran da će biti oslobađajuća presuda, ali uvek nekako, a šta ako ne bude? Suđenje je uvek lutrija, šta ako ne bude? Nije se Ivanović smirio uprkos tome što je robijao višedecenijsku kaznu. Bio je kratkog fitilja. Kada mu je drugi zatvorenik prišao sa leđa sa šipkom u ruci, kaže, bilo je ili on ili ja. Kaže, sve što je rekao, uradio, uzeli su mu kao otežavajuću okolnost. I niko nije očekivao da će Rakac da počini još jedno ubistvo. U zatvoru sam imao krivično delo ubistvo iz prekoračenja nužne odbrane, s tim kako? Što sam ja bio iza leđa udaren sa šipkom od strane Meha Čehajića iz Novog Pazara. Ja sam farbao masnu coklu, on je prišao čovjek lepo iza leđa, udario me šipkom. Međutim, ja sam skočio, nije me pogodio kako je trebao da me pogodi. Ja sam skočio lepo i oteo sam u šipku. Znači, ja kad sam vama oteo šipku, ja sam vama dao bilo kakvu šansu, kakvu, ili da pobegnete, ili da stanete ovako, ono, molim lepo. Definitivno je jasno da u zatvorima vladao je, pogotovo ranije, princip jačeg. Jači su opstajali, a oni slabiji su morali da ćute, da trpe i da poštuju hijerarhiju. To što se u zatvoru se pravila i posebna klasifikacija ljudi. Oni koji su odgovarali za silovatelje, oni nisu smatrani ljudima dostojnim da im zatvorenici odaju ikakvo poštovanje. Njihov boravak u zatvoru je bio pravi pakao. Poštovanje se pravilo po određenoj hijerarhiji, tako da su ljudi znali da se sukobljavaju, neretko se dešavala i ubistva. Ali, naravno, oni koji imaju sredstva, koji imaju novac, mnogo su lakše podnosili te zatvorske dane. Skoro sam imao jednu priliku da čujem da jedan poznati zatvorenik koji još uvijek u Zabeli znao je da dovodi svoje prijatelje da mu dolaze u posjetu i uzimao je spiskove, pravio ljudima šta treba. Pa nekome treba trenerka, nekom patika i on je znao da to naručuje i da donosi. Tako je, nije kupovao zato što je on sam po sebi velika faca, već je samo tako sticao mnoge prijatelje. Jer ta pomoć u zatvoru se nikada ne zaboravlja. Kad sam ja njemu otio šipku, on je nastavio da otima meni. Kad je on nastavio da otima meni, ja sam lepo uvatio i naložio sam ja njega. Kad je on pao dole, ja njega nisam pipio. Šta više, dva puta sam išao na zvono, da zvonim da dođu, da ga teraju u bolnicu, jer sam vidio da krvari. Zatvorska subkultura je
uglavnom zasnovana na manipulacijama i psihološkom osjećaju zatvorenika da su oni tu kao nevini zatvoreni, a da su pravi krivci na slobodi. Ta manipulacija kod njih je vrlo izražena i zatvorska subkultura podstiče takvu manipulaciju i oni dolaze u neku situaciju da tvrde da su nevini, da je uprava zatvorska prema njima previše stroga i da i preživljavaju stalne patnje i nepotrebna kažnjavanja, što naravno često nema veze sa stvarnošću, međutim, zatvorsku subkulturu, sva ta otuđenost i svi ti nedostaci, prvo slobode kretanja, slobode seksualnih odnosa postiču. I tako da u zatvorskoj kulturi možemo naći i uzroke za mnoge pobune, za bekstva, za mnoga izvršenja krivičnog dela tokom izvršenja krivične sankcije, za postupanja koja značajno odstupaju od pravila koja nameće uprava za izvršenje krivičnih sankcija i sam sistem izvršenja krivičnih sankcija koji ima za cilj da se i preventivno deluje tako što će se zastrašiti neki budući počinioci, ali i da se prevaspitaju, ako je to moguće, reintegrišu oni koji su osuđeni. Straža je došla posle 7-8-10 minuta. Došli su njih dvojica, otvorili su vrata, da li su se poplašili, da li ne ulazim u to. Oni su zatvorili i otišli su. 45 minuta niko nije dolazio, ja sam još tri puta zvonio. Posle 45 minuta su oni došli, pokupili su njega, odvezli ga u bolnicu, on je umro u bolnici, odvezli ga varenje. Pa su oni njega otvarali odmah u bolnicu. To se ne bi završilo tako. I na suđenju koje je bilo, to je bio pun autobus svedoka koji su bili prisutni u sali i gledali šta je se dešavalo. Svi ti ljudi su rekli konkretno, decidirano, da je taj Meho Čekajić radio ovo, radio ovo, radio ovo, radio ono. Međutim, kad je naišao na mene, to je se izrešavalo kako je se izrešavalo i mene sudio obrazlaže presudu. Kad sam ja njemu oteo šipku, da je za mene prestala svaka opasnost. Pa nije tačno da je prestala svaka opasnost. Prestala bi svaka opasnost, skoro što malo prekaže. Da je se ono krenuo što on nije pobegao. Što je nastavio meni da otima šipku. Pa šta sam ja trebao da radim? Da mi otme šipku, pa da otimam ponovo. Pa opet da mi otme. A šta ću kad ne budem mogao da otmem? Šta ću onda da radim? Pa je tako tužilac odustao na suđenju od navodnog klasičnog ubistva. Pa su to lepo preformulisali optužnicu, ubistvo i prekoračenja nužne odbrane. Su prekoračenja nužne odbrane da mene čovjek udari iza leđa i sve. I da dobijem ja 7 godina i 3 mjeseca. Strašno. To je strašno. Koliko je neko ubio, pa u zatvoru ponovo izvršio, znači. Ovo je drugo krivično delo. Ako je za jedno krivično delo osuđen 20 godina ili 25 za ubistvo žene, tašte ili nebitno, a u zatvoru, znači učini novo krivično delo, onda će mu se za to krivično delo naravno suditi kao za novo krivično delo nevezano za ovom, jer ne može da se to poveže sa ovim prethodnim krivičnim delom. Dokazi koji ga terete, odnosno te izjave svedoka o kojima priča u zatvoru, da su ostali zatvorenici videli da ga je ovaj provocirao, pa zato je potegao palicu i ubio ga, nemaju nikakvu snagu, zato što to nije razlog ukoliko su ga oni provocirali da on uzme palicu i da ubije čoveka. Bilo gde, da li na robiji ili svako ima znači, pravo na svoj život. Tragovi i na osnovu kojih je tu u tom slučaju znači, sud presuđivo, to su ta palica. Znači kao sredstvo izvršenja krivičnog dela, to su tragovi krvi i svi ostali na kraju krajeva. Tu su dokazi vrlo jasni, tu nema skrivenih dokaza, to se sve videlo. Imaju svedoke, imaju materijalne tragove, tako da je to sasvim, mislim ta druga kazna koja je bila da je sasvim odgovarajuća.
U tom smislu, znači, tumačenje tih dokaza, opet kažem, to sve, sve je u slobodnom sudijskom uverenju i u slobodnoj sudijskoj oceni dokaza. Zbog tih njihovih čestih okršaja, fizičkih, zbog pružanja otpora pasivnog i aktivnog čuvarima, dozvoljena je upotreba u zatvorima, upotreba i palice i mera za fizičko njihovo sprečavanje, kao što je šmrk, kao što su hemijska neka sredstva, da se baci suzavac, da se stave lisice, da se upotrebi i neka fizička sila da bi se razdvojili one kada se potuku, kada pružaju neki otpor, kada ugrožavaju imovinu, kada ugrožavaju živote i tela drugih osuđenika, kada pokušavaju da pobegnu, kada organizuju pobune. Sasvim je legalno da službe obezbeđenja zatvorske imaju pravo da upotrebe i sredstva, fizička sredstva prisile da bi obuzdali takve aktivnosti koje predstavljaju često disciplinske prekršaje, nekada i krivična dela, posebna krivična dela u zatvorima. Zato i postoji kazna samice i druge disciplinske kazne, kao što je pravo da mu se zabrani paket, da prima novac, da telefonira, da izlazi na vikende, da ima pravo na uslovni otpust. Znači, čitav set sankcija zbog kršenja discipline i zbog takvog ponašanja. To veče kad je to bilo normalno je, mene su odmah zatvorili. I posle do 2-3 je došao stražar da me obiđe i rekao mi je, ko što ja sad vama kažem, kaže da je taj Meho umro u bolnici. Ja sam teo da se šlogiram, nisam mogao da verujem. I procedura ide kako ide. To je suđenje, ovo je ono i 7 godina i 3 mjeseca. Molim lepo. A da zlo bude još veće. Ja sam to mislio Meho Kešajiću. 15 minuta pre nego što se to desilo. Dao Neskafu i tražio mi je kutiju onih običnih cigareta, pošto sam ja to uvijek imao, pošto imao cigare, ja sam mu dao kutiju cigara. Posle 15 minuta, posle svega to, oni udario sa šipkom. Mnogi ljudi koji su prošli kazneno-popravne zavode su izašli kao novi ljudi. Kao ljudi i to je značavalo na neki način početak njihovog novog života. Boravak u zatvoru ih je učinio mnogo drugačijim. U kom smislu? Postali su druželjubiviji, naučili su neke stvari koje nisu znali kada su učinili krivično delo i zbog kojih su završili u kazneno-popravnim zavodima, bilo da su u pitanju Zabela, bilo u Sremskoj Mitrovici. Pogotovo se to odnosi na ljude koji su izvršili najteža krivična dela. Imao sam priliku kao novinar da više puta susretnem te ljude, da sedim s njima i da pričam. Ljudi koji su prošli te za kazneno-popravne mere, najstrašnije mere posle ubistava. I zaista to što su oni nosili iz tih zatvora je bila jedna škola koju nisu mogli naučiti ni u životu, niti su mogli da se na bilo koji način drugi edukuju. Nijedno počinjeno krivično delo, makoliko se činilo očigledan redosled događaja, neće biti sankcionisano ako za to ne postoje dokazi. I to neoborivi. Jer dok jedni isteruju pravdu, zakon zastupa pravo. U najtežim krivičnim delima, kao što su ubistva i teška ubistva, najvažnije veštačenje je veštačenje sudske medicine. Sve završava, ali istovremeno, i počinje sa veštačenjem sudske medicine. Naime, po našim dosadašnjim iskustvima, najprecizniji i uglavnom najtačniji dokaz, to je obdukcioni nalaz, jer iz njega uzimate sve one informacije koje su potrebne da bi se događaj mogao rekonstruisati. Ovde, ako govorimo, na primjer, o ubistvu vatrenim oružjem, iz obdukcionog nalaza i na osnovu kanala rana koji se nalaze na telu oštećenog, možete ustanoviti međusobni položaj strelca i oštećenog koji je stradao u tom, kako bih rekao, okršaju ili u tom delu. Kazne za ovo krivično delo su
i najveće. Za ubistvo kao krivično delo kazna zatvora je od 5 do 15 godina, a ako postoji kvalifikovani oblik, to je teško ubistvo, kazna zatvora ide ne manje od 10 godina ili doživotni zatvor. S tim u vezi izuzetno je važno u samom postupku odraditi kvalitetnu istragu, prikupiti materijalne dokaze da bi se na osnovu pravih činjenica, istinitih činjenica mogao rekonstruisati događaj i da zapravo okrivljeni, ako činjenice ukazuju da je počinio krivično delo, da bi mogao da dobije adekvatnu krivičnu sankciju. Ono što je jako bitno, to jeste da bi se prikupili dokazi. Znači, za sudski postupak bitno je dobro odraditi uviđaj. Sam uviđaj. Znači, dokazi se nalaze na licu mesta, odnosno na mestu vršenja uviđaja, a prikupljaju se vršenjem uviđaja. Uviđaj je jedna radnja dokaza koju preuzima tužilac, odnosno državni organ, u cilju pronalaženja, fiksiranja, tumačenja i dostavljanja određenih tragova materijalnih na licu mesta, kako materijalnih, naravno, tako i nematerijalnih. Što se tiče dokaza na licu mesta, oni mogu da se pronađu, naravno, na licu mesta, mogu da se pronađu u okolini lica mesta, mogu da se pronađu na izvršiocu, na žrtvi i na nekom drugom licu mesta, da se pronađu i fiksiraju. Ti dokazi, odnosno ti predmeti su na vršenju uviđaja se predmeti, u sudskom postupku postaju dokazi. Oni na licu mesta mogu biti tipični, atipični i različiti. Tipični su, primjer, ukoliko imamo ubistvo vatrenim oružjem, vi na licu mesta, znači, očekujete tipične tragove za vatreno oružje. To su, znači, vatreno oružje, tragovi projektila, zrna, čaure i tako dalje. A atipični tragovi su oni koji u prvom momentu vam, znači, ne ukazuju da taj trag potiče od tog dela. Naprimer, parče ili polomljeni deo dugmeta od kaputa koje se nalazi na licu mesta, to ne zvuči logično za taj predmet. Ali smo imali u praksi da je prilikom ranjavanja jednog određenog lica, znači, on je uspeo da uhvati za dugme od kaputa i da polomi deo dugmeta izvršioca. I, naravno, kad je rađen uviđaj, vi tu na licu mesta pronalazite taj deo i pitate se, naravno, to je netipični trag, šta će to? Međutim, kasnijim pronalaskom izvršioca, kasnijim pronalaskom kaputa i dela dugmeta koje fali sa tog dela, znači, izvršeno je mehanoskopsko uklapanje, odnosno uklapanje u jednu celinu, tako kažu veštaci, i na osnovu toga je dokazano prisustvo tog određenog lica koje je pucalo na licu mesta. Sećam se i priče iz prvog ubistva iz 1980. godine iz kafane Diližansa na Pančevačkom putu. Mladi momci koji su, i to je bila takozvana, kako se to sudski formulisalo, tuča sa smrtnim posledicama. Poravili su u Zabeli, neki su odmah otišli u Zabelu, a neki su, Boga mi, bežali u inostranstvo, pa su i posle se vraćali, dogovarali se, ali ipak država je, to je bila 1980. godina, kada su stigli i u drugi dnevnik televizije Srbije, kada je rečeno, kada je ondašnji savezni ministar policije Stane Dolanc javno rekao da će se suprotstaviti mafiji koja je napala policajca. U stvari, istina je bila mnogo, nije baš bilo sve tako. Činjenica je da je policajac koji je bio u civilu, koji se napio sa društvom i počeo je da maltretira okolo ljude, i tri momka iz kraja koji su sedeli tu, sportisti, jedan je bio sportista, bokser, druga dvojica njegov rođeni brat i njegov najbolji prijatelj, krenuli su u tuču sa njima i taj njegov drug je drškom od drvene od stolice udario tog policajca i to je bila tuča sa smrtnim posledicama. Svi su oni dobili po 7-8 godina robije, ali su stigli i u dnevnik. To je tada bilo zaista nešto spektakularno da stignu u drugi dnevnik televizije Srbije i dobili su po 10 godina robije. Svi su oni odležali tu robiju,
I kada su izašli posle robije, izašli su kao potpuno novi ljudi. S obzirom da su to bili u to vreme mladići sa 20 i kusur godina, izašli su kao mnogo zreliji, mnogo sposobniji, mnogo odgovorniji za život. Ali nikada se više nisu bavili kriminalom i nikada im više bilo kakva priča o kriminalu nije padala na pamet. Ali su uspeli u tokom boravka u zatvoru da susretnu mnoge ljude, da steknu prijatelje, ali i neprijatelje. On je tamo važio za nekog kabadahiju koji je maltretirao sve živo. Međutim, kad sam njemu 2-3 puta skrenuo pažnju da ne može tako postupati s ljudima, naravno s ovim starijim ljudima i ovo. On je tu malo pokušao da se kokši, da ovo, da ono, ja sam njemu udario šamar. To je takšir. Ja sam njemu udario šamar i mi nismo govorili mjesec dana. Do to veče, dok mu ja za stolom nisam dao, kad sam farbao masno cvoku, napravio sam pauzu, vidim sjedi sam, tamo mene opet bilo malo, pitao sam ga, me hoćeš kafu, i ono kaže, ako hoćeš da mi daš. Ja sam mu dao i kafu i cigarete, a on je se već spremio bio, zato jer to nisam zao. I kad sam ja to sve dao, on je mene posle 10 minuta udario šipom. Priča o zatvoru je upravo ono što sam spomenuo, da su jako teško, su prihvatljivo, nemaju svaka ličnost, svaki karakter nije dovoljno jak i sposoban da se odupre zatvorskim izazovima. Zatvor je jedino pravo, praktično merilo i provera sposobnosti svakog pojedinca. Neki su ulazili upravo u zatvore kao snažni, odvažni, poznati, ali su onda doživjeli od totalnih anonimusa ljudi koji nisu imali svoje ime, koji nisu se busali, koji se nisu pravili svoje, nisu se reklamirali u društvu u bilo kom gradu, bilo da je u pitanju Beograd ili neko drugo mesto, ali su onda odstajali, ali su uspeli u zatvoru da pokažu da su mnogo jači od onih koji su bili zvanično i znali se kao neki mafijaši poznati i tako dalje. Uopšte je poznato da su cela ta ekipa i dosta njih i sa Voždovca i od Borisa Petkova koji su bili u zatvoru, nisu baš toliko bili cenjeni i poštovani. Tamo se znalo kad se igra fudbal, znalo se ko određuje ekipu, ko bira igrače, ko stoji sa strane, ko gleda, tako da se tu na nekom malom prostoru, nekim malim igricama se pravila hijerarhija, ko je bitan, ko je nebitan. I mnogi ljudi koje javnost uopšte ne poznaje bili su u zatvoru, pogotovo u Zabeli, bili su mnogo poštovaniji i cenjeniji od nekih koji su važili u javnosti za velike face, velike ličnosti. Čak su mnogi pokušavali da sakriju te priče. Kad izađu iz zatvora, kad su izlazili iz zatvora, da ne krene u etar priča kako se tamo ponašali. Jer kad počne nekom sa prozora dok su u zatvorskom krugu šetaju, kad počnu da mu dobacuju, to je bio najbolji znak da je on niko i ništa tamo, da je on nebitan lik i da je od tih poznatih imena i žestokih momaka postali su prave devojčice. Ja uvek preporučujem da svako ko sumnja i ko je ubeđen da delo nije počinio, da pokrene zahtev za ponavljanje krivičnog postupka. Iz razloga što nije nemoguće i mora doći prvi put slučaj da će se ponavljanje krivičnog postupka to i ostvariti. Šta je ovdje najvažnije? Najvažnije su zapravo forenzički dokazi. Jedino oni mogu da dovedu do ponavljanja krivičnog postupka. Postoji u određenim situacijama mogućnost ponavljanja krivičnog postupka ako su činjenice iz procesnog prava. Međutim, to su retki slučajevi. Uglavnom, činjenice moraju biti iz materijalnog prava. Znači, činjenice o kojima barata forenzika. On je bio jedan klošar, običan, jedan dripac, jedan sileđija koji je odgovarao. To svi znaju. On je silovao dve Srpkinje u Novom Pazaru. Dobio je kaznu koju je dobio i mislio je da može da se ponaša onako kako on smatra da može da se ponaša. U dosluhu sa pazarcima ostalim, koji su ga tutkali na mene, znajući da ja i oni nismo bili na istoj talasnoj dužini, on je to prihvatio tako kako je prihvatio i mislio je da će da uradi onako kako je trebao da uradi. Međutim, sticajem okolnosti nije uradio tako kako je trebao da uradi. Ali opet se vraćamo na istu priču. Šta da ja nisam bio sposoban ili da nisam mogu da otmem tu šipku? Šta? Definitivno je jasno da u zatvorima vladao je, pogotovo ranije, princip jačeg. Jači su opstajali, a oni slabiji su morali da ćute, da trpe i da poštuju hijerarhiju. To što se u zatvoru se pravila i posebna klasifikacija ljudi,
Oni koji su odgovarali za silovatelje, oni nisu smatrani ljudima dostojnim da im zatvorenici odaju ikakvo poštovanje. Njihov boravak u zatvoru je bio pravi pakao. Poštovanje se pravilo po određenoj hijerarhiji, tako da su ljudi znali da se sukobljavaju, neretko se dešavala i ubistva. Ali naravno, oni koji imaju sredstva, koji imaju novac, mnogo su lakše podnosili te zatvorske dane. Skoro sam imao jednu priliku da čujem da jedan poznati zatvorenik koji još uvijek u Zabeli znao je da dovodi svoje prijatelje da mu dolaze u posjetu i uzimao je spiskove, pravio ljudima šta treba. Pa nekome treba trenerka, nekom patika i on je znao da to naručuje i da donosi. Tako je, nije kupovao zato što je on sam po sebi velika faca, već je samo tako sticao mnoge prijatelje. Jer ta pomoć u zatvoru se nikada ne zaboravlja. Činjenica je da on... Za ponavljanje krivičnog postupka, kao što sam rekao, najvažnija je forenzika. I generalno, u svakom krivičnom postupku, bez obzira šta advokati rekli i neće se složiti sa mnom, najvažnija stvar to je dokazivanje u smislu veštačenja i stručni savjetnik kao lice koje raspolaže stručnim znanjima koji može da osporava to što je veštačenjem utvrđeno kao nepobitna činjenica. Ovo je vrlo važno reći što kod krivičnih dela ubistava veštačenje uglavnom vrše pripadnici Nacionalnog centra kriminalističke forenzike koji se nalazi pri Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ako pođemo od zakonika o krivičnom postupku, gde se pogledaju ovlašćenja koje ima tužilac prema pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, mogli bi se malo i zapitati da li je to ispunjeno pravo na pravično suđenje ako glavni dokaz u postupku donose ljudi koji su zaposleni pri ministarstvu, a pri tome tužilaštvo ima veliki uticaj u krivičnom postupku na to ministarstvo. 50 ili 60% tih presuda se donosi na osnovu izjave svedoka. Nekad u nekim krivičnim delima, naravno, ne možete da nađete materijalne tragove, materijalne dokaze. Pa u takvom slučaju vam služe izjave svedoka, izjave veštaka, odnosno razna sudska veštačenja, u koje će naravno na osnovu istinitosti tih izjava, opet kažem, malo pre sam pričao i ponavljam, da sve to zavisi od sudskog veća, koliko će prihvatiti izjavu ili istinitost te izjave koju daje određeno lice. Opet, ukoliko prihvati, mora da obrazloži u presudi, ukoliko ne prihvati, opet mora da obrazloži. I opet kažem, impresija, odnosno snaga te izjave ili snaga bilo kog dokaza u sudskom postupku na sudiju i sudsko veće uticaće znači na donošenje sudske odluke. Ali ne zaboravimo, znači malo pre sam isto govorio da u sudskom postupku postoji znači slobodna sudijska ocena dokaza. Znači, njihova je stvar kako će oni tretirati taj dokaz. Da li će ga prihvatiti, da li ga neće prihvatiti, da li će na osnovu njega da donesu osuđujuću presudu ili oslobađajuću, ili će na osnovu tog dokaza, ukoliko manjka u tom dokazu nešto što bi moglo da se uklopi u celinu, da donesu presudu koja nije adekvatna, odnosno nižu presudu. Opet kažem, sve je to dok čoveka je ono kako će gde da se prilagodi i hajde da ne kažemo gde se kome kako sviđa. Nema šta da se sviđa, isto je svudo. Ali opet kažem, po nekom mom, što ja znam, za mene, ja govorim za sebe, ja sam mogao da se prilagodim i ovde i onde, ko što sam se prilagođavao svud posle toliko vremena, za mene najgore bilo u istoku. Ja sam bio u istoku u to vreme, kad je bilo, to pamtim, kao da juče je bilo 263 Šiptara je bilo i nas 9 Srba. Od nas 9 Srba, sedmorica su živjeli na Kosovu, koji su znali jezik i nebitno je sad da su bili oni iz Prizrena, Đakoviće, Prištine,
Dok smo ja i Ivica Zuvić iz Prokuplja bili tu, ne znajući ni jezik, ne znajući ništa. Načelnik za prevaspitanje mi je bio Šoćuri Suka. Čovjek koji je slabo znao i srpski da govori. Kad sam ja njemu par puta rekao i insistirao da me prebaci iz istoka negde, onda u ono vreme, kad opet kažem, u Srbiju, da bi imao lakši kontakt sa porodicom, da bi imao ono, da bi mogu da funkcionišem normalno, oni su to totalno ignorisali, totalno. Na kraju mi je rekao lepo, neću s tobom da pričam i gotovo. Dobro. Ako ti nećeš sa mnom da pričaš, ja opet kažem, to su moje reči, ja sam njemu lepo rekao, ja ću tebe lepo da uhapsim ovdje na krugu, kao kozu ću da te uhapsim, dobro. Kaže, Ivanović, šta ćeš da radiš? Uhapsit ću ti, vodit ću te ko jare. On je lepo otišao gore u policiju, rekao u stražu, da sam ja rekao to i to, međutim, to je kako je prošlo, ajde prošlo. Kad sam ja ponovno insistirao, oni mene prebacili odatle, nisu hteli, uporno nisu hteli. Znači, ja sam morao da preduzmem nešto ja lično, da bi odatle otišao. Šta sam preduzio? Uzeo sam lepo, uhapio sam dva šiptara uveć u sobu, zabarikadirao sobu, nema više ulaska nikome. I ja sam njih lepo bio od 5 popodne do 8 ujutru. Sad će neko da kaže, ti si se iživljavao nad njima. Nisam se iživljavao. S obzirom da su njih dvojica, s obzirom da su šiptari lukavi. Ja nisam mogu da dozvolim da oni mene tu... Međutim, oni su meni tu došli. Došli su svi od kuće i upravnici i ovo. I ono, znači, nema ko nije došao. Obećavali su mi ovo, ne, ja nisam teo da je otvorim, nema šta se. Dok meni ujutru nisu u... oko 8 sati, kroz vrata proturili rješenje koje je potpisao Zoran Stevanović, s obzirom da sam ja vidio da nije fals potpis, jer sam imao tih premeštaja mnogo i znam potpis Zorana Stevanovića. Kad su oni meni to rješenje dali, navodno idem za Sremsku Mitrovicu, ja sam lepo otvorio vrata, jednog šiptara u Peću bolnicu, drugog u Prištinu u bolnicu, mene lepo u Maricu, idem za Sremsku Mitrovicu. Međutim, oni su lepo izašli, napravili su krug u Đurakovcu, okrenuli su se i vratili me nazad u krug. Znači, prevara. Dobro, prevara. Ništa, otišao sam u samicu, dobio sam samicu, izdržao sam samicu. U zatvorima sa najvišim stepenom obezbeđenja, gde se primenjuju posebne mere, fizičko-tehničke mere obezbeđenja, mnogo je teže doći do ostvarivanja neformalnih grupa i položaja koje one nameću i pravila vrednosti, jer tu su ipak u pitanju visok stepen izolovanosti osuđenika i situacije gdje ne dolaze toliko često u kontakte. A tamo gdje dolaze u kontakte, tu je već situacija vrlo pogodna za ostvarivanje pravila zatvorske subkulture i za nametanje vrednosti koje propagiraju neformalna ta udruženja koja nastaju usled primjene vrednosti koje propagira država kao totalitarnih mera za sprovođenje pravnih pravila i života u zatvorima u skladu sa odredbama zakona i Ustava. Prebacili su me gore u C paviljon, gdje je bilo 100 šiptara, a ja jedini. S obzirom da nisu htjeli da me sastave sa njima i nisu smeli, mene su stavili na sprat. Celo jedno krilo je bilo moje. Ja sam tu bio 2-3 mjeseca, ista se priča ponavlja, no ja ću da budem tu sam i molim lepo. Neću da budem sam. Neću da budem sam. To je trajalo toliko koliko je trajalo, dok ja lepo nisam uzeo šipku u ruku i polupo celo krilo. Ponovo u samicu 30 dana, ponovo. Kad je bilo 27. i 8. dan, došli su kod mene i kažu, Raka, šta ćemo sad kad ti izlaziš ono? Ja je pitan lepo, jeste ustakli sve ono gore? I ono kaže, jesam. Pa gdje ću ja sad? Pa opet gore.
opet ću da polupam. Opet ću da polupam. Znači, ja moram, ja više ne mogu nazad. Tako je bilo, ja sam otišao gore, naišao je jedno jutro taj šućuri su kako i obilazi šiptare svako jutro 9 sati. Ja sam ga zvao ovako, neće da se okrene. A ja sam mu lepo rekao, znači ovako, od reči do reči. Šiptar majku li ti jebe? Hoćeš da dođeš gore ili nećeš, ili ću da sada kažem da si me ti nagovorio da se polupam ponovno. Nisam ti ja nagovorio, jesi ti si, sad ću da razbijem sve. On je stvarno se popu za stepenici i rekao mi ovako. Rakać, mi sačekaj 10 minuta da odem do uprave, donesem papir da ideš u Mitrovicu. Da ideš u Srem. Ne, oni tako kažu da ideš u Srem. Ja mu lepo kažem, ništa, suko, čekat ću 10 minuta. Inače, posle toga, stvarno jeste došao. Ja sam došao do onoj papir da napišem kao molbu. I oni su pisao molbu, ja sam samo napisao što idem u Sremsku Mitrovicu i završena priča. Oni su tu noć došli u pola dva u noć i mene su prebacili za Sremsku Mitrovicu. Tako sam ja, znači, morao da odem. Pošto nije imao način da se ode na lep način, da se ode fino, kulturno, ono, nije moglo, znači moram na silu. Pokušavaju da iskoriste svoj položaj i da utiču ne samo na ostale osuđenike, već i na čuvare i na ostale šefove službi za prevaspitanje, za rad i radne obaveze, na lekare, na celu upravu i na ceo sisteme izvršenja krivičnih sankcija, tako što žele da svoje privilegije potvrde i da svoj položaj iskoriste i na taj način. I neretko oni i prave neke dilove sa upravom i uprava neretko zarad mira i njihovih od uloga i održavanja reda i discipline dozvoljava da postoje oni lideri i vođe u pojedinim ustanovama. To se uglavnom odnosi na ustanove gde imate zatvorene tipove izvršenja krivičnih sankcija, ali oni se međusobno viđaju na sportskim aktivnostima, na radnim obavezama, na kulturnim događajima, na šetnji. Nije to nisu to zatvori sa najvišim stepenom obezbeđenja. Znači. Samica. Nisu odmah stavili ni u karantin ni nigde, nego sam ja čekao, došao sam iz Niša oko 6 uveče i oni su mi rekli tu da sačekaju dok oni nisu došli od kuće. Oni su došli od kuće, sa mnom popričali korektno, znamo se, kaže Rakać, ono, znamo se, nećeš ići u karantin, daćemo ti odmah sobu gore sa mnom, kaže lepo, i ono, dali su mi to ono sobu. Odmah su mi posle par dana predložili da pokušam da radim malo tamo i ovo. I ono, ja sam radio, stvarno sam radio. Imali su korektan odnos prema meni, izlazio sam kući na vikende, izlazio sam sve, bio sam zadnje vreme i u poluotvorenom. I poluotvorenom tamo. Tako da, kaže mi, pitanje je sad kako će čovjek kad dođe da se postavi, šta hoće da prihvati, šta neće. Pa znate šta, nije ni zatvor, sad je Zlatibor ili Kopaonik i ovo. Ima neko pravilo, imaju pravila koja mora da ispoštuješ, ima, pa šta bi bilo sad kad bi svak radio kako bi htio. Ali da se vratimo na to što kažete, da li se promenilo? Promenilo se dosta toga. Evo sad, naravno što prave, kažem, to su Pančevo napravili, napravili su ovdje, napravili su ovdje. Ipak je smeštaj drugačiji, ipak uslovi su drugačiji. Ono je ranije bilo strašno, po 30-40 ljudi u sobi i ono. E sad, sad je malo problem po tim zatvorima, odakle je to, ja ne znam. Ali opet mislim da je to razlog zapuštenosti neke i ovo. Ovi došli iz CZ-a u Pančevo, doneli Stenice. Oni došli iz Zabele, doneli Stenice. U Sremskoj Mitrovici, kada je pojedoše i Stenice. Ja ne mogu ga shvatiti 21. vek gdje imaju Stenice danas. Kad sam počeo da radim, sa 26 godina sam počeo da radim u kafe domu. Zatekao sam uslove i kulturne navike iz vremena koje su bili davno pre, kupanje na 15 dana. Ja se iznenadio, u stvari tražio sam da mi promenimo to saglasno novim uslovima i ako nam je preskupa voda, ajmo da tražimo dodatna sredstva, međutim, kupanje bar na nedelju dana. I tada je bilo da se svakodnevno tuširaju oni koji rade prljave poslove u privrednom sektoru. Dakle, ovi koji su radili u pekarama, svaki zatvor ima pekaru, da ne bi zavisio od gradskih pekara i tako dalje.
onda ovi parovođe, kako se zovu, ovi koji rade na održavanje instalacija za grejanje itd. i puno drugih zanimanja, odnosno poslova u okviru industrijskih zona kaznenopopravnih domova. U Nišu? To je prebukirano. U Nišu su prebukirani, ne u Nišu, prebukirani su zatvori sud, prebukirani. Vi u Nišu imate na jednom krilu 100 ljudi. Soba kapacitet 10, ono je po 12. To je prljavo, to je nikako. Druga je priča u Padinskoj skeli, u Pančevu i ono što tu možda bude najviše 2 čoveka u sobi ili je sam. Mada retko daju samom, to izuzetno nekome. Ko veruje, mene su dali samom, ja sam imao i frižider u sobi, imao sam sve. Ja moju sobu sredim kako ja hoću, čisto ja u mojoj sobi idem u čarapu. Molim lepo. Ali možda vi da sredite tamo gde je 20 ljudi, 15, 10, jo, kad vi sredite i ovaj, onaj treći uzme, ono, to ne može. Velika je razlika i boravak u zatvorima nekada i sad, to su praktično neuporedive stvari. Nekada pod srpskim zatvorima i zatvorima bivše Jugoslavije nije bilo nikakvih parlamentarnih komisija, evropskih komisija koje su kontrolisale kakav je standard, kakav je smeštaj, kakva je hrana itd. Tako da su zatvorenici bili prepušteni praktično volji upravnika i on im je bio bog i batina i zatvorski čuvari. Međutim, od vremena tog uvođenja višepartijskog sistema, od dolaska te takozvane demokratije u Srbiju i raspada bivše Jugoslavije, mnogo toga se promenilo, mnogo toga je postalo komotnije po uzoru na evropske zatvore. Znate, kad dođu momci koji su radili pljačke po Švajcarskoj, Nemačkoj, Holandiji, kaže, sedimo u zatvorima, to je priča još od pre 20 godina, igramo šah, gledamo televiziju, igramo domine. Mnogi su imali bolji komfor u zatvoru nego što su imali stanove u Beogradu. Živeli su po nekim podrumima, vešernicama, uđericama, a tamo su imali bolji komfor pa i bolju hranu. Znači, taj nivo standarda nije potpuno preslikan i na naše zatvore, ali umnogome je taj standard popravljen tako da su to zatvori postali, neću da kažem hoteli, ali ajde da kažemo neki mini hosteli, tako da je to danas mnogo, mnogo, mnogo bolje nego što je nekad bilo. I naravno je lakše, ali opet ponavljam, onaj koji je imao novac i koji ima novac i koji ima nekoga ko će mu doturati pare u zatvor, zaista će te zatvorske dane mnogo, mnogo lakše da provede. Čak se dešavalo da pojedinci imaju i uređuju svoju ćeliju, da donose i neki nameštaj i to im se čak dozvoljavalo. Tako da sve je stvar koliko para, toliko muzike. Ono što je još ostavilo je strašan utisak na mene, ne smem da tvrdim da je to i sada tako, ali kada sam bila u 7. paviljonu u Požarevačkoj Zabeli, ono su bili strašni uslovi. Tamo su bili smešteni najstrože čuvani osuđenici. Znači, to je bilo pre izgradnje ovog Alcatraza posebnog odeljenja u Požarevačkoj Zabeli. I to je bilo strašno. U jednoj prostoriji koja, recimo, 2,5 sa 1,5 metara, izuzetno mala prostorija, nalazi se i čučavac, i krevet u kojem spavaju i mali stočić osuđenici. To je meni, stvarno, to je ostavilo poseban utisak na mene i to je strašno kako je izgledalo. Ja sam uvek govorila da tamo treba voditi preventivno ljude, pogotovo mlade i decu, da vide gde bi mogli da se nađu ukoliko počine neko krivično delo ili prekrše zakon. I stvarno mislim da to treba da se radi. Ja sam radio svojevremeno emisije o kriminalu Tragač i bio sam začetnik tih tematskih emisija. I mnogi su me pitali, pa zašto, pa zar to nije neko propagiranje kriminala? Ne, nije bilo nikako propagiranje kriminala, već su samo bila svedočenja ljudi koji su imali ozbiljne probleme, koji su odlažali zatvorske kazne, ali uvek se moja emisija završavala sa pitanjem da li se takav život isplati, koliko si rizikovao svoj život, život svojih najbližih, porodice, žene i deca. Tako da je ta edukativna, narativna priča uvek postojala, međutim, znam isto tako i za onu čuveni film Vidimo se učitulji, pokojni ubijeni Bojan Petrović mi je nekoliko navrata u razgovorima sa njim je spominjao da se ne može iskajati što se pojavio u tom filmu Vidimo se učitulji, jer je i on bio ubeđen, a kasnije mislim da je to i neko moje mišljenje, da je to bila naručena zapadna priča,
da bi se satanizovala Srbija, da bi se Srbija predstavila kao zemlja mafije, zemlja kriminala, gde nema ništa regularno, ništa legalno, pa samim tim je državno rukovodstvo, je u stvari mafijaško rukovodstvo. I prema takvoj zemlji je dozvoljena su sva sredstva, pa znamo šta smo proživjeli u kasnijem periodu, i bombardovanje i sve ono, i otimanje svojih delova teritorije. Prosto ta priča o ulici je bila vrlo inspirativna za mnoge novinare. Većina se njih i plašila tih tema, izbjegavali su da se susreću sa tim ljudima. Ali taj kodeks ulice koji je postojao od 90-ih kod tih ljudi koji su prošli zatvor se kasnije izgubio. Godine zatvora, životna greška, pa još jedna, prijatelji se udaljuju. Bol robijaša teško neko razume. I jasno je zašto. Jer kažu, svako ko oduzme nečiji život, mora da bude spreman da žrtvuje svoj. To znači da će ljudi okretati glavu, neće ga upošljavati, neće mu se ni javljati na ulici, prelazit će na drugu stranu. Za one koji posle mnogo godina izabrave i izađu na slobodu, dani koji slede su prazni. Ovo je bila priča o čoveku koji je jurio neku svoju pravdu i poštovao neki svoj zakon. Zaboravio je da jedini zakon piše društvo i država. Nikad nisam ubio.